Ćao svima. Mašte, ja kaži ćao. Bravo. Mi malo uživamo. Malo ćemo da ručkimo sladole, tako? Da, od čega jedemo sladole? Da. Od jagode, bravo. A što vi radite, dragi moji? Ćao, ćao. Recite mi kako vam se sviđa moja nova pesma, Deja Vu? Spot, pesma. Ćao, ćao. Jel? Hvala Franković, hvala puno. Prelepa je pesma. E, hvala, drago mi je da vam se sviđa. Hvala Aleksandar. Ćao Dule, ćao. Super je pesma, je dobro, hvala. Ekstra pesma, hvala Emina. Dubrovnik, pa nema za sada još ništa. Hvala ti. Kad će? Pa dobro, polako, još malo. Prelepa pesma, hvala Jovana puno. Matea, pozdrav. Saša, ćao, ćao. Jao, stigu nam je sladoled. Ajde, brzo, brzo, brzo. Ajde. Može, pozdrav, naravno, da može. Luka, ćao, Luka. Asime, pozdrav, hvala ti. Nešto mi je blokiralo. Veliki pozdrav za Dizeldorf, naravno. Bijeljina nije, još nema ništa za sada. Hvala, Saro. Može, pozdrav. Jerko Juki, naravno, pozdrav. Rajić Nada, može, pozdrav, veliki pozdrav za tebe. Veliki pozdrav za Tuzlu. Ma ja stavim sebi, a i ovi mali, dajte. Hvala, hvala, Goci. Jo, hvala ti, Ivana, hvala ti puno, ljubim te. A ti? Kako je u školu? Pozdrav za Niš, naravno. Gdje si tamo i to? Veliki pozdrav za Sarajevo, za sad Sarajevo nema. Naravno da može, pozdrav za Beograd. Baš si lepa, Nemanja, hvala ti. Hvala puno, društvo. Evo, Ivana kaže, molim te pozdravi
Ivanu, Danu, Janu, naravno, posle. Posle ćemo se uključiti ja i Ana, pa ćemo vas pozdraviti sve, nije problem, Ivana, tebe pogotovo. Pozdrav za Zagreb, naravno. Uključit ćemo se posle kasnije ponovo, pa se onda gledamo društvo. Sad sam samo htjela malo da vas pozdravim, da vas pita kako se sviđa moja nova pesma. I to je to. Moramo sad da ručkimo sladoled od jagode, jel tako, Teja? Prijetno! Prijetno! Kaži hvala! Kaži hvala! Hvala! Maši svima, kaži ćao! Kaži ćao! Ćao! Ćao, vidimo se! Ćao!